Poštovani gledaoci, dobro večer. Ova emisija Biserija sa Vanja Bulić, novinar Duge, moj večerašnji gost je gospodin Ljubo Stojanović, zvani Njus, ali tako? Zvani Njus. Ne znam kako da vas predstavim, mogu da kažem da ste poljoprivrednik. Poljoprivrednik i radnik. Radnik u fabrike ventila u Župskom Aleksandrovcu. Zatim ste rocker. S tim smo rocker. Da, onda ste jedini pregovarač sa zemlje, sa planetom koja se zove kako? Da, sa planetom Asumanija, drugi svet. Dobro. Drugi, može i treći, ima i drugi, ima i treći, nema problema. Bili ste atletičar svoje vremena, ali tako? Atletičar sam bio neko vreme, ali kada su mi to odelo ukrali, ja sam posle to prekinuo. Atletičarstvo i prešao sam na muziku i na pesmu i prešao sam da radim i na odnosu ovih planeta koji me to najviše zanima. To ćemo polako o tome. Nego prvo da imamo odakle ste tačno iz... Selo Tržac, kod Župskog Aleksandrovca. Stojanović Ljubo. Koliko godina imate Ljubo? Pa imam negdje oko 56 godina. Je to oko? 41. godina. A to je tako. Koje školu imate? Pa školu sam imao osnovnu i osmogodištu. To je sve, ništa više. Dobro. Koliko imate radnog odnosa do sad? Pa imam negdje oko 24 godine. A šta radite tačno? A treba mi još 4 godine da radim tu, pa onda ćemo vidjeti. Možda lako se odi i u penziju sad, kako ne firme odredi. Koliko je plata, Ljubo? Pa plata imamo negdje oko 220 dinara, to ti je naša. Ali zato odjednom, tako? Ali zato odjednom mesečno tako ide. Jer ne može više ni manje, tako. To je jedno 80 kg hleba, ili tako? Da, 80 kg hleba. Jel zaslužujete tu platu ili ne? Jel ima da se radi? Pa ima. Možemo da kažemo fabrika ventila u Župi radi. Proizvodimo na ruski sistem šepovi koji se stavljaju na crjevo. A ta crjeva služe za pritisak jakog, slabljeg vazduha i višeg, jačeg vazduha koji ta crjeva rade verovatno negdje na kompresorima i na nekim drugim novih mašina vi se razumete u tehniku, i upotrebljavaju. Molim? Vi se razumete u tehniku, ali? Pa vrlo sam dosta tu vidim ovako i poznato mi je te tehnike. Radim kao fizički radnik, ali u tu tehniku prilično pratim i... Malo ćemo kasnije pričati, vi ste konstruktor budućeg letećeg trenira. Da, jesam. Malo ćemo o tome kasnije, nego malo da vas ljudi upoznaju prvo. Rekao ste bili u Kini kao radnik. Da, bio sam u Kini po turneji na odmoru kao radnik. Šta ste radili tamo? Tamo sam išao na odmor jer slavane firme, fabrika ventila. I kada sam zapazio tamo, vidio sam kako Kinezi pevaju. Malo je to smešna pesma. A zašto smešna? Pa ali baš me interesovalo baš tu pesmu da pevam Skamplaj. Kako zove? Skamplaj. Šta znači to? A ta pesma ima u toj kaseti. Evo da kažem gledalcima, vi ste... To sam i poklonio, da. Ansambl se zove Les Vraka, kao Francuska. Les Vraka, Bizare, njihova kuća. Ljubo će otpevati ovu novu pesmu, kinesku, koju sam ja pratio, čuo kad sam bio za vreme po turneju u Kini na odmoru. Skamplaj u švicarskem pele jorololom, digi bigi sike pele jorololom, famplaj di šikem pele jorololom, ajd vazidiš gembele jorololom, ajd vizigiš gembele jorololom, Skamplaj u švicarskem pele jorolom, digi bigi sike pele jorolom, famplati sikem pele jorololom, ajd vaj sikem pele jorololom, oh no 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 no, oh no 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 no. Pa onda kaže ono... A šta znači ta pesma? Ta pesma vodi momak devojku u bioskop. Iz bioskopa izlaze, idu u park. Iz parka kreću kroz grad u šetnju. Iz grada kreću u njihov stan. Tamo puštaju televizor, gledaju pesme, muzike. U njihovom stanu čitaju novine. I još nekih drugih stvari koji se bave. To je odnosu ta ideja, na odnosu toga ta pesma, koju sam ja to ukapirao i pratio. Dobro, recite mi kakav vam je utisak ostavila Kina? Pa mogu da kažem da mi je jako, vrlo i odlično sam zadovoljan i pun sam volje i dan danas mi je to ostalo u duši. Mogu da kažem da je Kina jedan
veliki raj, jedno veliko rajsko mesto kada sam ja tamo išao u Kinu. To je mene bilo prva klasa, fenomenalno. A recite mi, pričaju da će dobiti... Veliko mi je zadovoljstvo bilo. Kažu da će Beograd dobiti kinesku četvrt. Jer se radujete tome? Pa verovatno, ja mislim kako mene ovako pratim, izgledam, moguće da se desi. Dobro, da li ćete moći u njoj da gostujete sa svojih 200 dinara platu? Potroši se za jedan ručak. Pa ja smatram, ovako moglo bi sa tih 200 dinara. A šta kupite sa 200 dinara? Ali sa tim i sa sve put, onda bi trebalo da imam negdje od 200 do 300, 400, 500 dinara da bi mogli da budeš malo više. Recite mi, šta su vaši roditelji? Čime se oni bave? Čale i majka mi, i žena, i ja, mi svi radimo na poljoprivredi. A deca? A deca mi, jedan mi je sin, stariji, on je služio armiju, nalazi se u selu Tržac, u mojem selu, on je tu kod Šičuna otišao na Miranj. Možete se raskinite šešir, pa kad budemo pričali opet o rock'n'rollu, onda ćemo se vratiti. On je u selu na Miranj. Recite mi, bavite se atletikom, ona je jako bitna za ono o čemu ćemo malo kasnije pričati. Da. Dakle, na koji način ste se bavili, imate i ovaj pehar? Da, taj sam pehar dobio, one diplome sam dobio za atletičarstvo, kao atletičar. A pehar sam dobio kao muzikant i pevao sam i svirao. Znači, usma muzika, frula i pesma. To sam dobio za muziku. A onda, one diplome to ćemo da vidimo. Ja sam to dobio kao atletičar, trkač prema Dmitrovom polju od Žutskog Aleksandrovca. To je znači maraton, ali tako? Maraton. A posle s tim se desi, ja sam to odelio i imao fabriku i ventilu. I sad ne znam, nemam pojma kojeg atletičarskog i nekoga makneš, tako moguće da ga neko uzeo. Ukrao ćete reći. Ili birate reći. I posle ja nisam, više mi je to bilo nekako, bez toga dela, nije mi bilo zanimljivo više atletičarstvo. Ja sam prekinuo i vratio sam se, ono što kažu ljudi, stara poslovica, na muziku i pesmu i tako to. Znači da nije bilo krađe... Da nije bilo krađe, sigurno možda bi bio atletičar i dan danas. Ali ne bi došlo do ovoga lepšeg posla i ove moje inovacije. O njoj ćemo postati. Recite mi kad čovjek trči maraton, o čemu razmišlja? Pa kad trčim u maratonstvu, kao maratonac, ja sam tada zamišljao, verovatno da će da, nadao sam se i to sam se radovao da ću da, i pobeđivao sam u tom maratonstvu. Nadao sam se da ću da budem najbolji i bio sam najbolji. I htio se ne produžim i dalje na to. Mislim dok trčite, to je dugo vreme. O čemu razmišljate? A dok sam trčao, dolazilo mi je više puta na pamet da sviram i da pevam. I dok trčite? I dok trčim ja sam zamišljao da sviram i da pevam. Čak me je i to zanimalo. I to je me zanimalo. Onda posle, kada sam vidio na televizoru leteći tanjiri, moguće da ste neki put zapazili to. Viđao sam ja to. Imam televizor kod kuće u stanu. Ja sam ga vidio kako izgleda. Leteći tanjir, jel? Da, i kako sam ga vidio, ja sam ga odmah napravio onako kako on u obliku, u krugu, kako izgleda njegov krug u obliku. Napravili ste leteći tanjir? Napravio. A s kojom namerom? Pa, ja, evo, mogu da kažem ovo. S kojom namerom? Ja sam imao nameru, morao sam da tražim i lepe stvari, a išao sam i po otpadima. Neke stvari što su ljudi razbacali, to nije bilo baš mnogo da ne valja u otpadu. Ja sam sakupljao delove, parčiće, delove, sve što mi je trebalo. To je jedno lepo, mnogo dobro leteći tanjir, lepi ukras. A zašto on služi? Sad ću da obavljam. Evo ovdje vi ste doneli i plan. Tu imamo i plan letećeg tanjira. Sad mi kažete, ovo je specijalni papir, je li tako? Da. Šta to znači specijalni? Malo ne može da pokisne. Specijalni papir, on je vrlo dođe malko masan. Onda padne negdje na kišu, on ne može da propadne. Jer takav je papir, ja sam ga pronašao da bi mogao da mi služi. A gdje ste ga našli? Na otpadu isto, jel? To sam u firmu uzeo. A ovo? A ovo sad ću da vam pokažem. A ovaj krug? Ovo ovdje što vidite. Evo ovako, izvolite. Samo držim.
Dobro. Ovo ovdje što vidite, ja ću vam sada dam izjavu da pokažem. Ovo ovdje to su tačke. Dobro. To je glavna šal tabla. Dugmadi, Dobro. to su sve registeri, dugmadi, glavni dugmadi, šal table. Znači, pomoću njih se komanduje... Da, pomoćnik komanduje samo za šal tablom. Ovdje imamo ova mala sedišta do 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, do 9 sedišta. Znači imamo 9 pilota komandni koji komanduju u letećem taniru. Dobro. A šta je ovo ovdje? po Lucke, Dobro. to je kabina, po Luckovam. Da. A to su tamo sedišta koja može da primi negdje oko 3000 vojnika posade. Kako mogu da se izbroje? Da, može, to su sve sedišta. Negdje oko 3-4 hiljade vojnika može da primi taj leteći tanir, ako bi malo materijala u Beogradu i da dođe. A koje bi dužine on bio u pravom? Pa on bi bio u pravom prečniku u nakres negdje oko 100 metara. Ovako možda kažemo u nakres 100 metara u prečniku. Dobro. A šta je ovaj krug ovdje? Ova mesta? Sad ovo. Da. Ovo može da damo izjavu da vam objasnimo. Da. To su motori. Da. To su motori odavde dovdje. Prednji motori i ovamo u zadnji kraj, zadnji pomoćni motori. A recite mi čemu to služi u stvari taj tanir? To može da služi. Je to za igru ili za... Ne, nije za igru, to je ozbiljna stvar. To je bio Nikola Tesla koji je imao neke inovacije. Jedan naš sam ja, drugi Nikola Tesla u Jugoslaviji i Srbije. Je vam to neko već kazao ili vi mislite? Ne, lično iz moju glavu sam doneo inovacije. Dobro, recite mi, jel se vi sad plašite? Taj tanir leteći on može da bude za samoodbranu naše Srbije, Jugoslavije, celine Srbije i Jugoslavije. Jeste vi ponudili nekome, vojsci ili predsjedniku? Stranim zemljama neću da nudim nikom slučaju. A vidite ovo sad televiziju... Ovo samo možda ponudim Beogradu, iako u Beogradu ima glavni lični konstruktori koji se bave o avionima, izgradnju aviona, da je neki nešto poznato, a ja ću njima pokazati koji motori, sve šta tu se ugrađuju. Jel imate sad neke druge razrađene ove delove, druge planove ili ovo samo? To je glavna tema plana. Dobro, a kažete mi se vi plašite, ove večeras će mnogi da gledaju, da vam ne ukradu? Ne, ništa se ne... Kako, ako vam ukradu? Ne može da ukrade, niko mora da traži mene kao vi što ste pozvali mene ovdje u studiju Beograd. Može svako da gleda, ali on to ne može da zna šta sve treba. Malo bi nelogično, vidite, ovo mjesto ovdje stane 9 ljudi, a ovdje 2400, 3000. Do 4000 vojnika, posade sa svu opremu, municiju i sve što treba da ponese. On ode u vazduh i gore se ne vidi da je. I kad nastupi neprijatelj, tu za 100 godina trava nema da raslijede, taj leteći tanir gađa u zemlju. Uništi neprijatelja više od 100%. A kojim oružjem? Oružje se postavlja u leteći tanir. Taj će leteći tanir da ima nešto slično od trovnih gasova. I kad on pusti otrovne gasove, to će biti otrovni gasovi koji gori. To gori drvo, kamen gori, trava gori. Za 100 godina i više godina tu ne može trava da krene. Recite se neko vojno lice, je li čulo neko vojno lice kad pričate o ovome? Je li si ko zainteresovao za ovo? Pa moguće ako vide ovo, čuju, bit će interesantno vojno lice, sigurno. Jel biste vi ovo prodali? Što da ne? Ali samo Jugoslavije, naše vojnim licima mogu... Koliko očekujete para od ovoga? Pa tu negdje sad, može negdje da iznese oko 40.000 miliona maraka. Za vas ili toliko košta konstrukcija? Za nas. Za nas i konstrukcija, sve komplet ujedno. Jel vaša porodica očekuje od ovoga nešto i šta oni kažu? Pa ja sam i to nešto malo pričao. Ali ne razumiju, jel? Ne razumiju oni u to, oni se smeju. Pa kako možeš ti kaže da postigneš to? Ne možeš ti, samo rekao vi uživate sve ja mogu. Znači da čovjek ima jedan, kako da kažem, jedan deo, kao da je mozak elektricitet u njemu i prikuplja podatak mnogih stvari i inovacije. I eto, tako sam ja došao. Moguće da je kod mene i elektricisan mozak,
mogućnosti koji prikuplja Podatke i sve. podatke A o recite šta inovaciji. kažu na poslu, vi ste ipak u radnom odnosu. U radnom odnosu svi znaju za to. Nisu vidjeli plan. Jeste A ja direktoru, sam i pričao da imam plan. jeste direktoru pokazivali to? Pa on to nije vidio, ja mogu i da mu pokažem, nije vidio. Znaju oni o mene sve, sve znaju, čuli su. Sve znaju. Direktor nije mnogo dobar, Ivanović, Jeste direktor. išli nekako i njega da kaže da vam je mala plata? Pa onda uzgred da mu poturite ovaj plan. 200 dinara Pa. ipak mislim da je jako mala plata. Malo. Mala, ali tako? S tim mi imamo, do neko vreme nismo imali posao u firmu. Slabo posao, slabo plata. A nadamo se sad, radimo, proizvodit ćemo na ruski sistem čepovi, crijeva pod pritisak vazduha. Ali vidite, zašto nešto ne radite na inovaciji da pomognete fabrici, a ne ovo što je na globalnom planu? Mogu bi ja to. Naša fabrika Ventil, oni za obradu materijala koji rade, seču, vrte se one komad i dobiju se čepovi, šrafovi, sve to imamo proizvodnju, radimo. Dobro, čudim da nešto niste... Ali nemaju te mašine za to što bi trebalo, što ja hoću da se radi. Ovdje bi bilo potrebno u Beogradu, ako neka fabrika ima neke mašine, ili glavni konstruktori ovdje u Beogradu, fabrikama, vojna lica, da oni pogledaju to. Ovaj plan. Ja mislim da će oni večeras kad vide emisiju da će se vjerojatno zainteresovati. Hoće. Nego sad bih nešto pričao. Ja to hoću samo da prodam Jugoslavije, nikome drugo. A čudi me da... Ne, drugo, inostranstvo ne dolazi u obzir. Znači ovo služi samo kao odbrambeno, ali tako? Odbrambeno, ali to je jaka sila. Taj leteći tanir, tog plana, on ima veću brzinu od mlaznog aviona. Recite mi onaj mali koji ste vi napravili, onu maketu. Da. Jesu to ljudi gledali? Pa... Mi ga vidimo sad upravo na fotografiji. Šta kažu? Pa oni su gledali su fotografiju, onaj... Da, vidi se sad na ekranu fotografije. Ali se oni uplaše kad vide to? Pa neki se, dosta ljudi ovako i uplaša i neki se i smeju. Ne razume, jel? Oni koji se smeju i možda i razumeju i ne razumeju. Ali to je jaka stvar, to je velika patentaciona stvar, patent. Sad mi kažete kako ste vi počeli da razgovarate sa planetama? To jest postoji jedna planeta s kojom stalno komunicirate? Možemo da kažemo i ovu. Planeta Asumanija, drugi svijet, možda kažemo i treći, tu je sve jedno, može drugi, može treći. Njih više planeta ima. Ima mnogo planeta koje nema živo biće na njim. A ima nekoliko dosta planeta koji mi živo biće. Pa ja tu predviđam i pronalazim. Gore se nalazi na Asumaniji planete mali ljudi. To su mali ljudi ovako dođu nisko, tako. Mali ljudi zeleni. Na Asumaniji je planeta. A na Sardalije planeta ima isto mali ljudi dođu žuti kao Kinezi. A otkud vi znate koje su oni boje? Ja pratim to sve uz pomoć ovog mog aparata. I ja sve poznajem koja planeta, razumijete. I po tome ja znam kako koji govori, ja i na taj način prikupljam podatke. Sad kažemo gledalcima da ćemo napraviti malu pauzu, a u narednom nastavku ćemo da... Ljuba Stojanović, zvani Njusa iz Aleksandrovca Župskog. Selo Tržaš. Da. Gost Bisera. Ljuba, počeo smo pričao malo tvoj ulazak među planete. Da, izvalite. U stvari, da li ste sigurni da su to baš planete ili je reč o nečemu drugom? Je li se one nalaze u atlasima? Mogu da kažem, siguran sam 100% da su planete. 100% sam siguran, mogu da kažem da su to, ima nekoliko njih, tih planeta, koji ja pratim uveče i gledam. Ja imam durbin, ali to je malo veće, nisam mogao da ga ponesem, to mi je do ove dužine ovako može biti. Jeste ga vi pravili? Ne bi, lično sam ja to pravio. To dođe prosta malo stvar, ali može da približi planet. Vidiš, one su velike. Jedna planeta, recimo, možda kažemo, da damo izjavu u televiziji u Beogradu, u Biseru, da je ona jedna velika za polutku cele kugle zemaljske. Ona je jedna veličine polutku cele kugle zemaljske. A da li ste vi sigurni da... A ona je krugla, mogu da kažem... Da nije to zvezda možda, ne planeta? Mi njih zovemo zvezde. Svako je na svoj način, po svojoj prirodi, narodnjaci, prirodnjaci zovemo i zvezde.
Ima tu i zvijezda, ali nisu sve Kako ih vi razlikujete? Ima tu i planeta. Pa ja mogu da ih razlikujem kad je, posmatram uveče kad je vedro u pomrčine, a nema veze kad je ima i kad je mesečina. Ja ih posmatram. I ja ih tako približim, vidim da su one sve slično kao zemlja. One dobiju osvetljenje od sunčevog zraka, one planete i zvezde. Vi vidite nešto o njima, kažete da postoji na nekima život. Jel se to vidi sa zemlje ili ste samo putem veze to utvrdili? Vidim putem veze, utvrdio sam. Ajde pokažemo mi ljudima kako izgleda. Možete staviti šešir ovdje kod mene, da mi pokažemo tu aparaturu, kako ste vi došli do nje i kako ste prvi kontakt napravili. Stavite slobodno nastav. Kako vi to zovete? To je jedan džepni aparat. Dobro. Aparat, telefon, aparat. A od čega se deluje? Od čega je ovaj deluje? To je kutija od plastike, a unutrašnji dio ima obučeno u metal. Jeste to vi radili ili je od nečega već što je postojalo po urađenju? Ima što je postojalo. To kad izvadiš iglu ne može da čuje ništa. Čekajte, šta je ovo? To je magnetna igla. Ovo? Antena. To je antena i bez te antene ne bi mogo da čujem. A čekajte, ove delovi šta vam? Ovo mi je ovdje mikrofon. A to je antena. A ovdje se nalazi, tu imamo baterija i magnet. A ovo mi je pokretan deo? Magnet, on može da ga krećeš kako god hoćeš. Znači, ako ne hvata baš dobro talac. Sad me ovo ne interesuje. Zašto drveni deo, kako on se on prenosi? On prenosi zato što ima jedan mali delić ubačeno magneta između ovoga drvenog kugle i ovoga metala. Sad vidite kako ste vi prvi put uspostavili vezu? Pa ja sam prvi put, izvolite, može da čuje studija Bister Beograd, ovdje se nalazim, studija Bistera po turneji Beograda. Ja sam, došlo mi je na pamet na kakav način da radim ovo. Ja sam morao, malo nije dobro, malo je to i smiješno, a i nije smiješno. To je jedna velika stvar kad čovjek se postavi kontantira u kontakt sa planetama i to. A zašto je to smiješno? Što mislite? Pa malo mi je to mene smiješno uvek što sam ja na nekakvi način uspio da ih pronađem. A ja sam počeo da govorim na nekakvi način. Govorio sam, na prvi način sam govorio. Pa kaže, Alojz, planeta Sumanija, drugi svet. Alojz, planeta Sumanija, drugi svet. Da. Ja vas molim, znam da ste mi davali izjavu da i vi gore proizvodite leteći tanjiri. Ja sam to vidio na televiziji. Pa molim vas da mi date obaveštenje koliko ste proizveli leteći tanjira objekata u Asumaniji planeta, drugi svet. Da. Vi ste gore proizveli 40 milijarde 895 komada. Mogu da napraviti samo, a gde su oni mogli da stave te toliko leteće? Pitajte kako su? Alojz, na kakav način di ste mogli da stavite toliko komada leteći tanjiri? Znači vi imate fabriku veliku koja proizvodi leteće objekate tanjiri, a imate jedno veliko polje pokriveno, odozgo ima krov, da oni ne bi kišli u zimu. A koliki su oni? Molim vas, da li postoji kod vas sneg, kao kad dođe jesen kod nas? Znači nema to kod vas. Jedino samo kiša. Ljubo, napravit ćemo malo, ja se izvinjavam, znam da ste sad ušli u kontakt, samo da prekinemo vezu, da mi objasnite kako ste vi prvi put... Da, trenutno, vidite na vezi. Sada, kako ste vi prvi put uspostavili vezu sa njima i kako oni razumiju naš jezik? Sad ću ja da vam kažem, ja sam počeo da govorim, ja kad sam ovo inovaciju ovog džepnog telefona napravio... Koji je prvi zvuk bio koji ste čuli? Pa ja sam čuo neki prvi zvuk, čim sam ovog inovaciju izgradio novog džepnog telefona, čuo sam neki zvuk kao da duva oluja, kao da negde nešto pišti, kao oluja kad duva. Najviše to čujem kao oluja kad duva, kao olujni vetar. A kako se onda izdvoji glas koji vi razumete? I onda kad ja govorim, ja sam počeo da govorim na nekakvi način Joe McManus, Clemmer Rafi News Fico X, Arnstaj Cufle, Siksal Furt maj diskem bleu. No, I uskin diskem bleu. No, trenutak, ja stanem
da razmišljam. A čekajte, recite A on mi se javi nekako ozgoj, njihov jezik kaže famblajdiske, a usite sem pleot, šanti uski, a veuzdi a pleot, hukum pleot. Šta znači to, Ljubo? A na taj način, kad on kaže tu, on daje izjavu, uspostavlja vezu sa onom na zemlji. Znači, naša planeta, ova planetarna zemlja, kugla, možda ona se zove i ona planeta. I ja verujem da i nas neko gleda ozdu. I mi lebedimo u vazduhu, ona je okrugla kao fudbal. Hoćete mi prevesti ono, samo šta ste vi njemu rekli na početku? Ja sam mu rekao, Joe McManus Klemarafi, News Vitve X, Anštaj Cufre Siksao, Furt me disken bleus. Šta znači to? To znači, kad ga ja pozivam na ovaj njihov jezik, on mi odgovara posle Famblajt esen pliuska a ju diske fok pleok. Kruglet nauk si usken pendiuk. Frajk se a ju famblajt. Ljubo, mi nemamo titlovano dole, pa ne znam šta znači. Hoćete nam prevesti šta znači? To ću da ti prenesem. Ovo sad, poslednje, po njihovom reč, on kaže, kad ja govorim, da se držim dobro, da ne prekidam džepni telefon, aparat, i više puta se desi, oni mene pitaju šta sve ima kod nas, šta se ovdje kod nas proizvodi, našim fabrikama. Ja mu kažem po nešto, ali ja mu ne kažem sve glavno. Da ne otkrijete tajne. Ne otkrivam sve tajne. Jer sad ne znam ni ja, oni imaju gore leteći taniri imaju i postavljaju velike kamere u njih i oni kruže vazduhom gore. I oni ceo svijet, on mi kaže ceo svijet, mi s kamerama ozgo snimamo celu kuglu zemaljsku. A recite mi, i sve vidimo kud hoda narod, sve države na svijetu. A kako oni žive, šta kažem, kako oni žive, kako izgledaju? Oni sad ću da objasnim i ovo. Oni žive tamo, a su manija planeta, drugi svijet, ko će možda kažemo i prvi i drugi. Oni tamo proizvode, kod njih ima normalno, kao i kod nas, kukuruz, pšenica, ječam, sve sam ispitao, sve imaju. Bašte, njive. A kako oni izgledaju? A oni, ti su ljudi, misli kako oni izgledaju. Oni su mali, a dođu zeleni. Zeleni, mali ljudi. A koje su visine? Zeleni su onako, a ima i još neki dio, druga rasa. Dođu crni kao crnci, samo mu se bele zubi. Imao dve rase njih. Jedni su veći, malo su višli crni. Koliko, koja je to visina? Pa visina možda bi da ne... Možete da pitate koliko su im žene, kako izgledaju žene? Crni, oni su 2 metra i 30 centimetra. Kako su mali? Samo mu se bele... Kako kažete su mali? Ne, ovo su crni višli. A ovi su višli? Imaju 2 metra i 30 centimetra. A ovi mali koji su manji zeleni, oni su niski. A recite mi, li se oni mešali sa nama? Jesu vidjeli slike naših ljudi ili se mi sviđamo? Pa verovatno da oni iz njihovog letećeg tanira idu i kruže, oni imaju velike kamere i ozgo kruže vazduhem i oni snimaju verovatno, oni mi kažu da oni sve prate nas. Možete da ih pitate kako oni žive, kako su im deca? Celu zemlju prate, ceo sve. Možete ih pitate kako oni žive, kako su im deca, da li se školuju da vidimo? Možemo i tu. Izvolite. Alo, molim vas, studio Biser Beograd, traži, molim vas kao prijatelja, kaj gore kod vas, kako vi živite, čemu se vi bavite, šta radi, jer postoji poljoprivreda kod vas. Da, imate poljoprivredu? Koliko su im plate i to pitajte? Molim vas, koliko kod vas plate? Da, znači kod vas 2 milijarde plate. Čega, u dinarima ili u... Jel to u dinarima, kako, koji novac? Pitajte ih šta je to komunizam, šta je to kad sve imaju? Famplaj jusim, to po njihovom jeziku. Fajt bi jus, fampleo, kruglet zik saud, nak sajkim veoks. No, a juskende, famplaj slik, da. Naši, on mi kaže da je izjavu po njihovom jeziku. On kaže da je to slično u vidu maraka. Jedan radnik koji njih u fabriku ima u markama 2 milijarde. A što ne tači da vam pošalje malo kod oni imaju toliko? Mogu da ga pitam. Pitajte zašto su tako? Alo, a kakav bi način mogli mi da dođemo do vašeg novca? Na koji način bi mogli mi to da dobijemo? Da,
Jel bi vi mogli nekom vasionskom brodom da siđete ili sa letećem tanirom vašim tim novih objekatom. I da pošljemo mi ovo kad napravite, brate. Da siđete na zemlju našu, na naše tle, kuglu zemaljsku, našu planetu i da se vidimo i se upoznamo. Ali da mi date izjavu kada vi možete da siđete kod nas. Molim? Znači, trenutno ne možete momentalno. A da li bi mogli da siđete za župsku berbu, kad je župska berba u Aleksandrovcu? U septembru. U septembru. Znate šta, da malo ne opterećemo gleda, Ljubav? Da vi mene najavite to, da mi dadete izjavu da će to da biti sigurno sa vaš leteći tanir da siđete na igralište župskog Aleksandrovca. Da. Dobro. Ljubav. Molim. Ja sam čuo, pričali su mi ljudi iz Aleksandrovca kako s njima razgovarate, pa im kažete kako dete plače na zemlji, pošto oni ne znaju šta je plač deči. Hoćete nam to pokazati? Mogu i to da kažem. Ajde da vidim kako to izgleda. Kod njih to izgleda ovako. Kada dete potraži mlijeko, znaš, naravno sve, ono viče, dete kaže, zove mamu, traži mlijeko. A kako da mu da mlijeko kad nije on tamo dao kravi u staju sejeno da ona jede i da pije vodu i onda kada onaj dođe sa one muzelice na struju da pomuze kravu, mlijeko se prerađuje posle, tamo sve kako to treba, a dete viče mama. Jel on vas razume tamo što vi njemu? Sve on to čuje. Ali razume, znao što? On sve zna. Znači, dete traži mlijeko, ali ko nije dao gazda na vreme u staju da porani krave, teladi, razumemo što vi njemu pričate? Nema na vreme mlijeko. I onda tako mama daje mlijeko. Vodolija. Deco isto tako? Imaju sve. Koliko dece oni imaju? Hoćete pitati? Pa mogu, alu. Možete njihovom jeziku samo itati? Frank blij wordt mij zoek zij die kent Mike zie van blij Joris kan tis kent pleo. Šta kaže? Ajčki put mij nok si Šta kaže? Kaže da on tamo njihova deca. Koliko imaju deca? Pa imaju negdje. Jedan od njih mogu da vam kažem pa koliko imate deca. Da. Znači, jedan ima 10 djece. Mogu da čujem, da se čuje to? Mogu li ja da čujem kako to izgleda? Da. Ili se prekinula veza? Može da se sluša, čuje se šuštaj neki. Ali kad neko drugi uzme, ne može sve da čuje. Se prekida veza. Izgleda ste vi jedini zvaničnik što govoriš. Jedino ja zvaničnik što govorim. Imate papir za to, nemate, jel? Molim? Je li vam dao neko zvanično ili to vi radite ovako za sebe samo? Radim za sebe. I za ovu zemlju? I ovako za ovu zemlju, za društvo i za studija, televiziju i tako. Ali ste li nekad razočarani kad znate imate 200 dinara platu, od tako posao radite, što bi se reklo može i za cijelo svet, jer drugi ljudi ne mogu da dođu u kontakt sa njima. Jeste razočarani? Ne može niko, jedini ja. Jeste razočarani nekad što ste samo toliko plaćeni, imate ovoliko diploma? Pa čuj, više sam put razočaran. Jako mi je to žao. Jeste li možda iz besa zbog toga i počeo da radite? Da, naravno, jeste. Tačno. Tako da sam ja morao da radim na ovome, sve da radim, da bi došlo na neki malo veći nivo do novca. U tome je. Gospodin Njusa, tako vas zovu u Aleksandrovcu, gost bisera. Malo smo pričali, dakle, razgovarali sa ovom planetom gore. Recite mi, čime se oni hrane? Rekao ste da imaju poljoprivredu. To je isto žitarice kao kod nas. Da li piju, jesu li pijanci? Koja je to vrsta ljudi? A kod toga tu već možemo da damo izjavu. Dobro. Asumanija planeta, drugi svijet. Oni gore, kao što rekao ste, žitarice, sve isto kao kod nas. Ali oni imaju gore bezalkoholno piće, sire džog bitter buff. Kako zove? Sire džog bitter buff. Bezalkoholno piće. A to rodi na drvo kao jabuka, kao kruška. Je to nešto kao naša rakija? To kao slično kod nas što rodi šljiva ili jabuka, kruška, šljiva, jabuka i tako to. Znači kao sok u stvari? Kao sok, to je njima sire džog bitter buff, bez alkoholno piće na Asumaniji planeti, drugi svijet. I oni samo to piju, oni nemaju drugo piće. Kod nas ima, možda kažemo, da damo izjavu raznih sortih pića, raznih alkoholnih pića. I bezalkoholnu i alkoholnu. Mogu da kažem,
hemikalije otrovne koje se proizvodi u Kruševcu. Kod nas u Župi, mogu da najavim i ovu, mnogo ima ljudi oboleli od otrovnih hemikalija koji prskaju vinograd tiltom, rubiganom, ali ne može drugim ničim, jer jedino mu je to šansa spas da ga spase plamenjač. Što ste vi ovih dana radili u vinogradu, tako? Da, jeste bio sam. Recite mi, vam dođe nekad da radite, postavite posao, pa uzmete aparaturu pa pričate s njima. Je li to kao odmor ili je zamor? Pa, to je za mene može kao odmor i sedne malo kao da odmorim i to sve. A šta kažu deca i otac kada se vide priča? Deca i čale, njim toliko to i ne zanima, jer oni ne znaju taj jezik, ne znaju, oni mi se više puta čude i smeju se i kaže na kakav si ti to način mogao, pa rekao nije ni meni bilo lako na kakav sam način, jer nisam mogao da dođem do planeta, dok nisam počeo, kako da kažem, počeo sam nešto ono kao Romi kad govore, kad nešto mu mla, razumeš? Na taj sam način, dok sam na nekakvi način nešto čuo gore od njih. Mene stalno, kako ste vi njih uspjeli da naučite naš jezik? Jeste li slovo po slovo? Slovo po slovo, ja sam njima govorio. Rekao sam, ide se u livadu sa mašinom da se kosi trava. Kako on znao što on priča? Pa sam i na taj način nekoliko puta ponavljao. Dok su na nekakvi način to shvatili. Pa onda opet po svaku drugu cenu, što kažu po svaku cenu života, opet sam po nešto pojavljivao, davao izjavu, dok su na nekakvi način oni to prikupili podaci od mene. A koju ste vi prvu reč naučili njihovu? Pa ja sam prvu reč njihovu naučio kad sam ja počeo da govorim ovako Fumplaju iske findri au iske fem pleog nu au si diske fem bleo nordu iske fem plaju is a šetiske kom bleo. Čekaj, vi ste već znali znači njihov jezik? Ja sam već nešto... A kako to jeste? To znači da ste vi predodređeni u stvari za pregovarača? Kako da kažem, muvao moje srpski jezik. I malo engleskog, jel? Da, i na taj način, a i oni su muvali taj njihov jezik, to sam ja na nekakav način shvatio to njihov jezik. A da nije to neki esperanto ili tako nešto? Ne, nije. To je bilo isprva teško, gospodine, da vam kažem. To je bilo mnogo teško isprva i njima, oni kažu meni, nama je teško i mnogo bilo dok su na nekakvi način shvatili na ovo zemaljsku kuglu. A znači vi ste mogli recimo ako oni dođu da radite kao prevodilac ovim ljudima koji s njima razgovarate? Da, kao prevodilac koji govori sa s njim. Jedini ja. Bar da nekako platu povećate. Da povećam na nekakav način. Recite mi, kako su vas otkrili ljudi iz rock'n'rolla? A to mi je jako drago, zanimljivo. Jer prva pesma rock'n'roll je počela od mene. Ja sam počeo tu pesmu da pevam i ja sam je pevao, mogu da otpevam ako hoćete. Možda, jeste pevali i njima to? A i njima i pevao sam ovako. Pa to uključite se pa pevajte i njima ako hoćete, pa nekom to bude mikrofon. Da. Rock'n'rolle, dođi dol, da ti kupim jedan andol, da te vodim dol u zelenu livadicu, da ti sviram u frulicu. Kej sačulatas, gdje tvoj bratas, kej sačulatas, gdje tvoj bratas. Rock'n'rolle, dođi dol, da ti kupim jedan andol, da te vodim dol u zelenu livadicu. Kej da ti sviram u frulicu, kej sačulatas, gdje tvoj bratas, kej sačulatas, gdje tvoj bratas. A zašto ima tu uvijek isti kraj ovakav? To nešto znači? To znači mnogo, jer to mi je profesija, mislim, u odnosu te pesme, to mi je hobi te pesme, toliko mi je to jako drago i milo hobi. I zato možete završiti, kako se završava, rekao ste, kako zviznete kad završite pesmu? Na kraju, rock'n'roll, dođi dol, da ti kupim jedan andol, da te vodim dol u zelenu livadicu, da ti sviram u frulicu, kej sačulatas, gdje je tvoj bratas? I na kraju... Ovo me interesuje, šta to znači kad zvizdete ovo? To kad mu zviznem, znači to je na kraju sa pesmom završeno. Kao da je tačka na rečenicu? Kao da je tačka na rečenicu. Dobro, recite mi, oni razumiju što vi njima pevate? Razumiju, već znaju. Ja više puta kontaktiram se s njima. A sa njima svirali neke narodne instrumente? Ja znam da vi svirate više. Svirao kako da ne... I njima, ali tako? I njima. Šta im se najviše sviđa? Sviri se najviše usna muzika.
A imate uslov? Imam, sve je to kod Možete da vidimo? Ja to stavim tu, nema potrebe. Možete ovako prenositi direkt? Može ovako, on ga ali morate se približiti, da ću da vam ja držim ili ne? Sve, ne, sve on to prenosi, nema problema. Oni sve čuju. A sada ćete čuti Stojanović Ljubu Njusu od Župskog Aleksandrovca, sela Tršća kod Župskog Aleksandrovca. A sada ću svirati malo usmu muziku. To je narodno kolo, je li Ljubo? Jesu. A jeste ga vi komponovali, Ljubo? Lično ja. A lično, Ljubo? Moram reći da i kamerman igraju, uživaju. A možete to isto prebaciti na neki drugi instrument sad? Ljubo iscuri sve vreme. To je lično vaša kompozicija? Lično moja kompozicija. A šta vam to viri još neka dva instrumenta? A ovdje mi imamo još 2 komada fruli. A da, i svirate njima, isto njima? Sviramo isto njima. A šta im se sviđa od toga? A njima se sviđa, možda sviram šta hoću ja, imam Moravac, imam sve što vidim ja. Sada mogu i osvirati. Samo kratko nešto. Slično nešto kao Moravac. Ajde da čujemo kako ide. Oni vjerojatno sad igraju gore, tako? Da, jeste. A jeste im poslali možda note da i oni sviraju to? Ova druga frula, ima isti zvuk. Jeste im slali možda note? Jel oni imaju muziku? Imaju oni muziku. A koja je vrsta muzike? Oni sviraju neke vrste muziku, ja mogu da pokažem i ovo. A jeste skinuli njihovu muziku, jel? Njihovu. Ajde da vidimo kako je. Vrlo interesantno, Ljubo. Je li to narodna ili neka komponovana, Ljubo? Narodna. Narodna njihova, a? Odlično, Ljubo. Sad izgleda se prekinulo, Ljubo. Izgleda se prekinula veza ili... Nema problema, samo da stavimo... Samo da vas pitam, Ljubo, vi pogađate, ja sam čuo da ste spoljni saradnik u Radio Trendu u Aleksandrovcu. Uvijek ovaj dole, drugi. A, sada drugi deo, da. Da, jeste, tu radimo Radio Trendu. A vi to pogađate vreme, ali tako? Moj program svako sredak uveć od 9 sati do 10 sati. Šta vi pričate njima? Pa ja njima pričam uvijek ovako, o planetama, o muzikama i radim na tome i iznalazit ću još neke nove pesme. Instrumente, ili njihove i naše, ili tako? A vi pogađate vreme, to je interesantno. A sad imam još jednu pesmu, Jane Belu i Garevu, možemo i to na brzini. Jel' to peva, jel? Da, da peva. Ajde, izvolite. To je naša pesma. Sada ću otpevati pesmu Jane Belu i Garevu. Jane moje Belu i Garevo, kada te molim da te ljubim, da te vozim u cvetnu dolinu, pa da vidiš Miki veliku vrućinu, da ti sipam ulju mašinu, da te vozim na Želji planinu, pa da vidiš Miki cele okoline sa Željim planine. Ona mi se vinu uz planinu, kao magla uz planinu, pa mi ode u rajska mesta, tamo osta za uvek. Više nema da se vrati, više nema da se vrati. Ljubo, jeste peli ovu pesmu ovima na planeti? To je i njima i nama, isto i za našu. Šta oni kažu, jel oni znaju šta je Željin planina te naše? Oni znaju sve od ozgo, sve stižu? Znaju, sigurno znaju. Da se vi nekad uplašite od toga što oni sve znaju o nama? Ne, uopšte se ne plaši. Može li sve to što vi pričate da oni zloupotrebe jednog dana da iskoriste protiv nas? Nikom slučaju. Kako nikom slučaju? Ne, ja sam s njima govorio. Oni su mene dali izveštaj da oni sa njihovim letećim trenirima čuvaju našu Jugoslaviju i Srbiju. Kako možete verovati njima?
Pa evo po čemu mogu da verujem. Verujem što sam već uspostavio kontakt s njime i već imam razgovore, izjave i dogovore i sve to. Dobro, recimo, vi niste nikoga upoznali, recimo, naših zvaničnih ljudi o ovome. Jeste napravili nekada dopis da pošljete predsjedništvu, da pošljete vladi ili nekome, ili ipak vi to kod razgovarate, znate da iz vojske ne smijete da pišete strancima, ali tako? Da, niko slučaj ne. Pa vi sad razgovarate, pa ovo su ipak strani ljudi. Da, ovo jesi u pravu si, to je tačno strani ljudi, ali ja sam njih zamolio sve što znaju koliko mogu, imat ćemo, kaže, jake snage i čuvat ćemo Srbiju i Jugoslaviju, da ne može niko nas da napadne. Jeste vi upoznali policiju sa tim? Znaju policiju u Župi. A znaju u Župi, jel? Znaju o tome sve. Svi znaju o tome. Baš oni znaju. Niste imali prilike, kako vi, na koji način uspevate da vreme pogodite? Ja sam čuo da ljudi mogu da naruče od vas da li hoće sunce, hoće kišu. Ili hoće kišu ili ne. A ako dvojica jedan naruči kišu, drugi sunce, šta onda radite? Pa da, onda se to dođe na prepolu, na polučku. Znači malo pada kiša pa udari sunce. Do pola pada kiša, od pola dođe do promjene sunca. Pa ja sam to, evo vidite kako, ja kad sam išao u Vinograda pesku, to je bilo 66. godine. Ja sam bio još, kao mogu da kažem, kao dečak. Mali, bio sam dečak i nosio sam malo nebakaruše pump, što to nije mnogo te. I sada, tog dana sam ja pratio jaku temperaturu, bilo je negdje temperatura do 38 do 39 stepeni. Ja sam stalno uzvikovao i pratio to, ama rekao ja ne mogu ništa drugo da uradim, nego mora da se bavim u našoj župi, nema niko neće živog bića, moram da se ja vratim na to, da se bavim o prognozi vremena i sve to, o meteorologiji. I od tog doba... Je li od tada lepše vreme u Župi? Od tada, da, kako sam to počeo da radim na tome i prognoza vremena kao meteorologije, ja sam tog dana gledao u talase, u oblačak i počeo sam da govorim, uzvikovao sam dajte nam kišu na nekakvi način, onda još nisam počeo da govorim. Opet neki drugačiji, niste još... Nisam onda još počeo da govorim na odnosu taj telefon žep. Možemo malo, pošto već približava kraju emisije, možete vi slobodno... Sve ide na prenos. Možete vi slobodno. I kod nas ili gore kod njih. Ali vi naručujete možda od njih sunce i kišu ili ne? Pa ja jedan deo naručujem i od njih. Mogu li kako to izgleda? Recimo, sad su velike vrućine. Sad su velike vrućine. A da idemo otprilike kad bude repriza emisije, kako će biti vreme? Repriza je ponedeljkom ujutru. Da. Možete da vidite da razgovarate malo s njima? Pa ja mogu da kažem, sad će da čujete i tu. A to je interesantno, jer oni imaju nešto što je upereno prema zemlji ili to... Da, imaju sve što je upereno prema zemlji. Otkačilo vam se to. Aha. Na koji način? I da ponovimo još jednom ono bezalkoholno piće da ga ljudi zapamte. Oni imaju sve... Kako se beše zove bezalkoholno da se zapamte? Bezalkoholno piće, Sile Džok Bitterbuh. Sile Džok Bitterbuh. Sile Džok Bitterbuh. Dobro. A sada ja mogu, ali, simnotička situacija vremena. Ja bih želeo da čujem i to, ovdje imam prilike u studiju u Beogradu, u Biferu koji ljudi žele, imam dobri moji prijatelji, ovdje kameristi, svi koji žele ljudi da čuju. Da li možda dođe do nablačenja pljuskog i grmljavini kiša sad ovaj ponedeljak ili za vikend i tako nešto. Da bude kiša da bi bilo više ljudi da gleda ovaj emisiju. Kiša da bi bilo više, da može publika i ljudi svi u gradu da prate o tome. A posle toga da dođe do sunčanog, lepog vremena. Znači može. Pa tu smo kod toga, ja vas molim, koje mi želimo da čujemo. Znači, ova nedelja moguće pljuskovi sa grmljavinom, a očekuje se posle toga i sunčano. Znači, pola i pola. A kako to izgleda kad govorite vremensku prognozu na stranom jeziku? Kako izgleda? Pa ja mogu i to da ga pitam. Na nikom? Famblaj trusku, pljuska, alor dis fumbla, alor kukaj, sok sauk, tiksen ben, fumbla sikeve, a rajdisken plus šuti, sen kan pevda. Urt maj sik upmev, a šta je Što ste se nasmijeli? Vam nešto on dobacio, je li? Ne, ja kad pogledam tamo, mene je to zasmije. Kad tamo vidim mene samog, znaš. Na odnosu mi to bilo. Se oni smeju, jel oni imaju duha, su duhoviti? I jesu ljudi jako duhoviti i jako vole da čuju. Čekajte, rekli ste ljudi, oni su isto ljudi ili Isto su ljudi kao mi, isto su drugovi ljudi, gospoda, kolege kao i mi, nema problema. I ja kad sam sad malo par minuta pogledao namo, meni je to bilo čudno ovako kada vidim kad govorim na televiziju.
Recite vi meni kako vi rasporedite tih 200 dinara mesečno? Pa čuj, ja i to na težak način raspoređujem. Jer mogu da kažem, jedno vrijeme za ovu celu zimu prošli imali smo slab posao u fabriku Ventil. Jer sad na neki način se našlo i imamo dobar posao. Radimo nešto za Rusiju, na ruski sistem. Da ne otkrivamo mi to, nego interesuje 200 dinara kako? Imate dvoje dece, suprugu, živite i to je sve? Mogu da vam kažem, pa mene tu malo i poljoprivreda pomaže. Pomaže, tako? Ima nešto malo od vinograd, ima malo voćarstva, voćnjak, malo kukuruz, pšenica, sve to. I tu me malo pomaga. Recimo, šta kažu seljaci kada se vide da razgovarate s ovima gore? Pa čuj, dosta je to čudno. Čude se ljudi i jedni se smeju i jedni se i čude i oni što se čude jer ljudi ne znaju. Pa i ja posle sve objašnjavam. A dobro, jednog dana ako dođu pare te od ozgo marke, onda se ne bi smijati, ili tako? Pa ako bi to bilo, ali samo uz pomoć letećeg tanira da siđe. Dakle, ovoga koji ste vi nacrtali ovdje, da, u pomoću toga koje sam ja nacrtao, da dođu. Kako ste rekli, 40... A ja imam jednu sliku i ono tamo. Kako ste rekli, 40.000 40 milijarde, 890. Evo, ja ću da odjavljujem polako emisiju, a vi razgovarajte na ovom stranom jeziku. Da, Alois Planeta Šumanija, drugi svet. Na stranom jeziku. Da. Joe McManus Klemarafinus Svitsa X, Einstein Sufle Six of Urkmedijskem Blev. Dakle, poštovani gledalci, bio ovo gospodin Ljuba Stojanović Njusa, zvanični pregovarač zemlje sa planetom. A Šumanija drugi svet. Ljubo, hvala vam veliko što ste bili gost u Biserima, a vi, poštovani gledalci, laku noć, prijatno, ne menjate kanal, na pravom ste mjestu. Možete vi slobodno, Ljubo, nastaviti vi da pričate s njima? Ja mogu da ga pitam. Oni su mene jednom najavljivali. Pričate vi na ovom stranu? A ne samo što su najavljivali, jedno su najavili. Da li su oni to znali, da li nisu. A ja sam pratio, zanimalo me o zemljotresima. Kada je najveliki zemljotres bio zadesio, osjetio si u Beogradu Župi. Ja sam to na nekakav način pratio, evo do čega, na koji način dolazi zemljotres. Dole imamo zemlje u dubini, koje gore gasovi, karabit, gasovi, a posebno ima neki drugi gas i karabit. Pa onda kad taj gas u dubine dole ima ruda koja gori kao sunčana kugla, ova planetarna iznad nas, koja gori. Od ozgo, kad je velika temperatura,